Samo ali, vidi šta ne znam. Ne znam, ne ovdje znam. Ovdje donekle pokazala matora sumnju da si ti ta osoba. Da, ne znam šta ja znam. Ja sam rekla da Marko zna što mu i zameram. Mislim, ne zameram. Ne, rekla si mnogo čud, neću da ga petam. Ja sam rekla... Ne, ne, slobodno sad ne, ne, ne. Ste me upetljali. Evo sada, ja... Samo šta znam. Ja sam lepo rekla na klipu da te stvari, kada Anita priča, kada se pominje, kad se ludiralo na stan i ostale stvari, priča vezano za Tamaru da. I druge stvari. Oni baljetaju, pričaju gluposti, poluistine koje im je neko pričao, a jedini čovjek koji zna apsolutno istinu koji zna je Marko. I ja, na primjer, sada kad bi rekla, ajde Marko, ustani, sad ti reci to i to, on neće da ga ja ne. Petljam. To je jedini čovjek i to je to. A za ostale stvari za koje imam sumnju, ja to kažem, ko na primjer kad sam imala za Anitu što je ponovila Markove reči vezano za ono kad je bila Dušica. Da. Ko, na primjer, kada posumljam, kada vidim tamo Bože da šete to, ja kažem, ja nemam problem. I da, to sam rekla da ću pričati. Izrečene. Da, to sam, ja nemam problem. Koje reči? Ja, Majdora, ali ajde da rešimo, što da ne? Pogotovo od sada, kada već ide već ovako, nema što da izgubim, ja neću stati do kraja. Ali znaš kako je delovalo? Evo, pokušat ću te citiram. Mnogo su mi čudne neke stvari. Te sve stvari zna samo jedna osoba i onda si rekla, Marko se družio. Ali ko je? Ne. Šta? Ja evo konkretno. Neki koji Anđelo izlazi. Ne, ja ću ti reći. Ajde konkretno reci. Ja koje sam stvari lepo rekla, ja sam slušala vrlo dobro što pričam, a i to sam pričala i ovde. Da, neke stvari su mi jako čudne, kao što mi je bilo ono što je posle rekao i za, to je, ovo je bilo utorak, posle je bila debata za, ovaj, za Tamaru, za viđenje, za neke situacije. Mislim, ono što i mislim da je Anđelo ušao pripremljen ovde. Mislim, to je moje mišljenje, da me gazi, da te priče, mislim da nije, da su mi napolju mu ljudi još svakakve stvari pričali, mislim na ljude s polja, neću da ih imenujem, da im dam na težini. Ali ima tri osobe koje su dobre sa Anđelom, s kojim ja nisam u dobrim odnosima, koji su možda ispričale neke stvari, a onda sam u nastavku klipa rekla da između ostalog, Marko je jedini čovjek koji stvarno zna sve te priče od Anđela. Ali ovo je bilo utorak. A ovo su sve neke poluistine ili laži. Ovo je sve bilo utorak dok sam ja spavao. Ja sam tek nakon toga razgovarao sa matorom, da. Ovo vezano za da. Tamaru, pa onda smo na debati pričali o tome. Pričao sam sa matorom, da. Pa sam onda otišao u hotel, pričao sa njima. Isto što sam rekao njoj, rekao sam i njima, zato što ta stvar ima veze sa Anitom, isto tako ovaj, kao i sa matorom. Znači, zato i te stvari sam istovetno rekao jednoj osobi i drugoj osobi. Zato što, a evo, a ovo je još jedan dokaz za to da ja nisam grešio kada sam govorio da se celokupna negde priča preokreće, samo nisam znao da matora to kaže. Mm-hmm. Negde se celokupna priča preokreće, evo ja znam, ja neću da kažem, ja sam loš, ja sam ovo, ja sam ono. Ja sve što znam bolje da ne pričam, jer ja sam zato i tražio da se ja izuzmem iz tih nekih situacija, jer me ne interesuju njihove stvari u smislu ko je kome da, koga Marko, skinuo. Ali evo, ja e, razum... ovo za stan. Ali evo, stanom e, to mi je bitno. Naprimjer, Anđelo je danas rekao da sam ja cinkara koja je ovdje prodala svog druga, a ti si neko, to sam rekla na klipu, ko se družio sa mnom, koji znaš da tog čoveka nikad ja nisam sam... prodala, niti namestila, niti nešto ja radila. A ljudi me zovu cinkaru. Ja sam za to. Ja ne znam koje priče ovdje u stanu, stvari... Evo, ja ću da završim. Mi ništa o stanu nismo ja pričali. Ja u te stvari. Mi ne pada na pamet da se mešam, jer ja znam priče, ja znam priče koju mi je rekla matora, znam priču napolju koju mi je rekla Tamara. Znači, ja nisam prisustvovao ni stanu, ni obilaženju po stanu, ni bilo šta. Ja znam šta je meni rečeno. Zato mogu da kažem ono što mi je rečeno. To je priča za koju sam ja molio i nju i njemu rekao, on je govorio da na to ne misli, matora je govorila da on misli na to. Pa ja vas znam kada kažu na stanu šta misle. Čovjek mi ispred banke rekao, nemoj da pričam, tačno znam kad provuče, znam šta misli. A Nita kada kaže šta je pričala sa Tamarom, ja znam na šta misli. Muka mi o to, to ti isto kao kad bi ja tebi aludirala, kažem ti, ja nisam to, brate. I tu priču, sam ja i matoroj rekao u nedelju posle intervjua, šta je meni rečeno, i kako mi je rečeno, celokupna priča se negde vrti na način na koji negde niko ne sme do kraja da ispriča šta se desilo, jer matora ima, ja znam koji problem ima i vrlo dobro znam i video sam koji problem ima, ali zbog toga što neko eventualno matoru drži na uzici zbog novca, ja neću da ispaštam.
Boli me kurac. Sve ovo... Sve ovo što se sada dešava i što je priča neka Marko ovo, Marko ono, Marko ovo, je u stvari neko drugi skuvao i zakuvao, a da Marko nema veze s tim i celokupne sve te priče, počevši od Mateje, stigavši do Anđela, sa teorijama zavere, one svojstvene Zejni, su priče s kojima ja nemam veze. Već neko drugi. Ali je lakše reći Marko zbog reality ovako onako, nego da ljudi direktno jedni drugima kažu šta imaju. Oni se svi pljuju međusobno, najgore mišljenje imaju jedni od drugima, sada se druže jer je umešan novac. Tačka, kraj. Ja veze nemam. Ja sam samo saslušavao budalaštine koje su mi pričali. I stvari vezano za stan i ostale stvari ne interesuju me. Droge, narkotici i ostale stvari na televiziji. Tačka, kraj. Samo da kažem još nešto. Jer ja s tim veze nemam, to su priče koje su se oni ubrzali. Ovako, da ti ja nešto kažem sada. Da, uvrzli smo se ovde, isto kao to je ono što ja pričam. Kada neko priča o meni i kada neko pominje neke stvari iz mog života, gde mi u tom trenutku bio partner, to nije drukanje. A kad ja kažem, to jeste drukanje. E onda, samo sekund, kada ja trebam ovde da ispadnem drukara, cinkaroš, ološ, zao čovek koji je izdo, prodo, prijatelje, tad odgovara. To ste ti i Aneli pričali o vašem prijatelju. Ja samo sekund, da je cinkaroš. Aneli je rekla na debati to i rekla, posle Aneli mi je nebitna, pričamo o svađama koje traju sada. Znači, onda se ćuti. Onda ništa. Za šta? Ajde reci matora konkretno. Pa ti evo konkretno znaš da ja nikoga nisam odrukala iz icikala. Za šta? Ajmo konkretno. Evo konkretno za tu priču koju je rekla, koju je Anđelo danas rekao. Za monka nas ovo i. Anđelo je danas rekao. Šta smo mi rekli? Ona ispričala tu priču, urlala ovde, vikala imenom, prezimenom. Jer to cinkanje. Šta? Jer to cinkanje i drukanje. A šta ja treba da potvrdim? Da tu nicikanje, druga se ne nikog nisam ocikala. Da, to je bilo u novinama. Vrata, mislim smislu da si ovde načela tu priču. Ne, ja, slušaj ovo, ta priča nije načeta. Da, to je bilo u novinama i Matora je samo rekla te stvari. I pritom, pošto sad priča... Ali ja nisam obtužio, nego Aneli je za cinkarenje obtužila. Što se tiče, uopšte, pada mi na pamet da vrikam ovde, drekam, brate, ne znam što, znači ono ne kapiram uopšte čemu mora. Tenzija posle kao ja sam kao agresivna i pod tenzijom. Poenta cele priče, da mi se sere, to je ono što danas pričam za tu nepravdu. Znaš, svima se kao meri, oni trpe torturu. Pa i meni je Ivana kaša u mozgu, isto samo ne uđem. Našlo, evo, požalim se, na primjer, sada Mileni. Sad ja trebam da ćutim i nikome da ne kažem. Ne, svako ne kaže svako. Jedina osoba koje mogu da pričam jesu Milena i Lady. Dobre. Možda i mene neke stvari muče. Imaju pritisak Ivana, na vezu, imaju pritisak na onog, linč, imaju ovo, imaju ono. Ako kažemo da smo dostojanstveni, da smo presveti, to je ono, ista smo govna. Ali, Matora, to su uopštene stvari, daj mi konkretno. Uopšteno, ne radi se o tebi. Sad ti opet o tebi. Ne, prošla je informacija da ja ćutim i da ne potvrđujem. Ako pitam šta treba da potvrdim, neke stvari. Evo, ja sam ti rekla malo pre. Ajmo neke. Evo, rekla sam. Za Ivana, koliko? Evo, rekla sam ti, da. Potvrdio sam bilo u novinama, šta je problem? Sad si rekao. Šta je problem? I kad sam te pitala, nije problem ništa. Kad je bila priča, kad te optužila da si cinkaroš, ja sam rekao, već se to zna. Šta je problem? O, te nisam čula da si rekao. Na debati, kad je Aneli skakala, ja sam rekao, to su stvari, koje se već znaju napolju. Druga stvar, ne, druga stvar. Ješa ti ovo veze, nema s Aneli ove priče. Ne, nema veze, ovo vidiš da niko ne piše. Znaš, Jedović, ovo veze, nema s Aneli, ne ja. Druga stvar, evo da ti kažem nešto. Ček, Matora, kažem, ne znam što vićete svi. Što će vićete? Čekaj, ajde, znam. Niko je ne dira. Pa hoćete da kažete Matora Moncu, evo vam kurac, druže. Samo pričamo onako kako jeste. Druga stvar, Marko mene jeste pozvao posle ovoga u Vešernicu i rekao, ali da ti ja nešto kažem. Ja nikad, ako znam da neko ima neki problem, ne bi počela tu priču. A na Marka nikad nisam nikome aludirala, rekla, upetljala ili nešto. Evo, rekla si pre toga što sam ja rekao sad na klipu. Evo, rekla si, Matora. Ja sam vrlo jasno rekla. I onda se čudiš što Milena to zaključuje. Nije istina. Što vičeš vrlo mi. Sam rekla. Da, znači, tačno i precizno. Da si ti čovek koji zna jedini celu istinu i ona koji deo... cinkari Anđelu stvari koje on ne zna i vrlo je čudno što zna. Ne, ne.
Ne! Jeste vi slušali? Meni je to! Ja ako me slušate! Tako je delovalo! Od početka! Ja ako me slušate! Ja ako me slušate, od početka pričam da ja u san Anđelov ulazak sumnjam i u sve te stvari, zbog stvari koje su mi napolju slate. I kada kažem da sumnjam i da mi je čudno, isključivo mislim iz tih razloga. Kada kažem da mi smetaju stvari, vrlo otvoreno kažem da, da mislim da Marko savjetuje Anđela, da mi je odvrtno kad vidim tamo da savjetuje Anitu, ja nemam problem da kažem. Ja da to mislim. Da mislim da mu on, ja sam rekla, ovdje ima jedinu stvar za koju mislim da Marko, iako ne budemo nastavili da se da družimo, neće da, druga, da neće da priča te stvari. Kod sam ja za koga pričao stvari iz privatnog života s koje nemaju veze sa realitijem. Druga stvar, priče da ja, da ti kažem nešto, ovdje se svi, naravno, doneću ti se sami udružiš, sam za tebe neka nešto rekao iz privatnog života. Ljudi, dobra pitanja. Evo sad ću ja da ti kažem imena, matora, neće da se ne bi slučaj da joj ne bi skinuli honor. To što pričaš moraš da rešiš s Milanom Miloševićem i Tamarom Marić. Dobro. Boli me kurac za vaše trange-frange stvari, za vaša priče na polju, za to kad smo bili u ovakvim i onakvim Zidija, odnosima, šta okay, su ti pričali, važi, ovako, kako su ti... Evo ja sam rekao, okay, nisi ti, važi, rekao, neće hvala, niko hvala tebe da skine. Ja sam rekao. Ja sam rekao. Baš si mi učinio dobro. Evo ja sam rekao. Baš si mi učinio dobro. Šta sam ti loš učinio? Jesam ja šta loš? Baš si mi učinio dobro što si to rekao. Evo ja sam rekao. Baš si mi učinio dobro. Baš si mi učinio dobro. Ne samo. Cijela zavrzlama je zbog njih. Baš si mi učinio dobro. Zašto? Evo, baš ste mi učinili dobro. Šta sam ti ja? Od njih očekujem, ali od tebe ne očekujem. A šta sam ti ja uradio? Pa baš iz razloga kojeg znaš. Baš zato što znaš da ne trebam ovdje da pominjem, ti da ja sam pomenuo svoju guzicu, ja sam da bi istupo si mene uvalio. Ne tebe, čime sam sa tebe uvalio? Pa jesi, ako ti kažem da ne pominješ više Tamaru. A čime? A za Tamaru? E, da ne pominješ ti stvari između ostalog, što si morao da kažeš da mi je Mila rekao? Zato što me boli kurac da budem kriv za stvari koje oni vode Avrove. Ja mislim da se Marko sada vadi da ovo priča sada za mene. Evo ja pričam istinu. Ja pričam istinu. Ako ti boli me kurac za istinu, ako mene možeš da dovedeš u problem. A ti mene? Ja tebe ne dovodim u problem, niti bilo kakav, boli me kurac. Ovdje su ozbiljne stvari u pitanju. Nisu ozbiljne stvari. Evo da ti kažem. Evo da ti kažem. Milena bi voljela da izuzmete za Tamaru da se fokusirate. Evo da ti kažem. U buduće. Samo da ti kažem. Sada posle ovoga. Ta čovjek nije radio.